ne puštaj krv kad su ajkule u blizini. Poslednji sako nema unutrašnji džep. Dobroveče, dobrodošli. Svako ima neke svoje rečenice, misli koje mu gotovo svakodnevno prolaze kroz glavu, svako ima neki svoj životni moto, bar se nadamo da je tako, i svako se trudi da svoj život živi što iskrenije može, naravno pre svega prema samom sebi. Kako izgleda iskrenost iz ugla moje večerašnje gošće, gospođe Ljiljane Blagojević, čućemo u ovoj emisiji. Dobrodošli. Hvala, još bolje vas našli. Ove dve rečenice, poprilično filozofske, duboke, pomalo na trenutak i zastrašujuće, šta za vas znače? Pa nekako to su izreke koje su se događale u narodu. Jedna je izreka, jevrejska poslovica, ne puštaj krv kada su ajkule u blizini, a druga je skandinavska poslovica koja govori da poslednji sako nema unutrašnji džep. I to govori apsolutno i o tim ljudima i o tom mentalitetu, a mislim da je sa njima mnogo lakše živeti i lepše živeti. Kod nas ima nekih uzrečica kao prosto treba se drugačije ponašati kada je neprijatelj u blizini. Da, da, da. Ili ne možeš poneti sve sa sobom kada odeš i tako dalje. Ali prosto govori, Skandinavci su poznati kao narod koji živi u skladu sa prirodom. I koji nije narod koji živi u luksuzu, vrlo su praktični. Počnem samo, evo, od robne kuće IKEA, recimo, do toga da kada odete tamo vidite da njihove kuće nisu ograđene. Da vi možete u dvorište kraljevskog poseda, da je ono otvoreno i nije ograđeno, da možete da dođete sa porodicom, da napravite piknik. Jedino što se od vas očekuje je da za sobom počistite to. Znači, prosto ne živi se u izobilju tog nekog luksuza i da budeš rob i potrošač, prosto da pripadaš ovom potrošačkom društvu. Što se tiče one krvi da se ne pušta, to je tačno. Prosto pustite, ne primećujte, neka budu tu pored vas, ali ne dajte bar da uživaju ako vam nije baš najbolje. Kako ste uspevali i kako uspevate da načinite tu ogradu, dakle, oko sebe, oko svog privatnog života, oko svojih rana koje svi imamo? Da. Normalno, živ čovek ima svoje ahilove pete. Ono što jeste moj posao, to je da imate kontrolor i da sebe kontrolišete da biste sačuvali svoga partnera na sceni, a i da biste sebe sačuvali, jer igrajući razne likove, razne uloge, budite u sebi razne i svetle i tamne strane svoje ličnosti, a svaki čovek ima i jednu i drugu stranu, i da biste sebe sačuvali, jer je instrument u mom poslu vaše telo i vaša duša, što je mnogo teže i mnogo opasnije, vi morate da naučite da imate kontrolor koji sve to negde sa strane posmatra i kontroliše da se ne pređe ona crvena nit. Tako i u životu, prosto život vas uči da postavljate granice. I mislim da je zreo čovek onaj koji ume da postavi granice dokle neko sme da vam se približi i dokle ćete ga pustiti do one linije dokle neće ugroziti vaše biće i vašu ličnost i vašu individualnost. I mislim da svaki čovek mora da ima neke stvari koje su samo za njega. Samo njegove, jer u krajnjem slučaju stvarno se sami rađamo i stvarno sami odlazimo sa ovoga sveta. I mora da ima neku svoju duboku ličnu intimu na koju nema niko pravo. Čak ni roditelj u odnosu na dete, ni dete u odnosu na roditelja, ni onaj koga volite najviše sa kim delite svoj životni put. I tek onda ćete u stvari biti i zanimljivi onima koji vas vole i koji umeju da vas cene.
Je li to onda znači da vi zapravo usamljenost kao kategoriju ne priznajete, odnosno nekako prihvatate da je čovek uvek sam, pa onda samim tim i ne može biti usamljen ako je pun sadržaja? Pa mislim da čovek mora da ima trenutke kada je sam, sa sobom, u ovom svetu, čiji je samo jedan mali kamičak. I da ako ume da to vreme provodi u skladu sa sobom, on je realizovan čovek. To ne znači da bežite, jer čovek je od društva, jer čovek je sociološko biće i on mora da živi u okolini, u sredini u kojoj jeste. Ali morate da imate bar malo vremena kada je posvećeno isključivo vama i kada se odmarate. Kada prosto odmara se vaša duša, vaša misao od onoga što je atak na taj neki smiraj koji mora da postoji. Jer da ne mora da postoji, pa ne bi postojalo spavanje, ne bi postojali ti trenuci odmora kada sve mora da se dovede u neki ler. Kako ste razmišljali kada ste bili mlada devojka, dakle, koja je krenula u svet glume, u nepoznato? Koliko vas je ta nepoznatost i ti izazovi pred vama, koliko su vas plašili ili ste bili samouvereni i verovali u to što činite? Ja nisam bila samouverena. Ja mislim da samouverenost, naravno, se dobija kroz život, kroz potvrdu i kroz priznanja, ali se dobija iz porodice i dobija se od svog životnog saputnika. Često vidimo neke žene koje u mladosti su bile baš nekako stidljive, nezanimljive, a kako procvetaju jednog divnog čoveka i divnu ženu, i to nekada možda bude zasluga njihovog partnera koji prosto u vas ulaže i pomaže vam, kao što ulažete i pomažete u bilo šta čime se bavite, pomaže vam da postanete jedna kvalitetnija osoba. Ja sam bila prilično nesigurna i bila sam prilično zatvorena, introvertna osoba. Na sreću, ja stvarno mislim, s obzirom da se bavim i pedagogijom, ja stvarno mislim da je gluma pobeđivanje stida, da je sve drugo egzibicionizam, da je sve drugo estrada. Estrada možda bude dobra ili loša, ali je estrada. Estrada je nešto drugo od umetnosti. Nemam nameru da ništa kudim, ali to nije moja šolja čaja. Moja šolja čaja je nešto drugo. I svako neka radi svoj posao i neka se bavi onim što hoće i čemu teži. Znači, pobeđivati stalno svoje prepreke, pobeđivati to da i sebe izneseš ono što je negde tvoje najintimnije ubeđenje i da ga podeliš sa javnošću, jeste upravo to pobeđivanje stida i iznošenje onog najtananijeg i najfinijeg što će neki prepoznati, a neki neće. Da li u slikarstvu, da li u muzici, da li u pisanoj reči ili u glumi koja jeste izvođačka umetnost, ali jeste autorstvo u tome kako. To je moje delo, moj prostor autornosti. Da. U jednom od intervjua izjavili ste da ste otprilike više uloga odbili nego što ste prihvatili. I to je jako važna stvar, čini mi se, u današnje vreme umeti i znati reći ne. S druge strane, koliko je teško podnositi teret tog ne, a imali ste dakle i period od 17 godina u kojima ste bili slobodan umetnik dok niste primljeni da budete stalni član drame Narodnog pozorišta. Dakle, u prvim koracima veliki izazovi i problemi. Jeste, da, da, da. Pa ovo je posao maraton. Ovo je trka na duge staze. Ovo nije sprint, svaki sprint vas sagori i zasijate i nema vas. Znači, prosto je pitanje koliko ćete biti, imati strpljenja, imati vere da će doći vaših 5 minuta. Stasala sam u periodu one velike Jugoslavije i bilo je mnogo lepo kad vas zovu da idete u Sarajevo da snimate, da idete u Zagreb da snimate. I nekako prostor je bio veći, konkurencija veća i zadovoljstvo veće kada dobijete posao. Možete misliti koja je to razlika dobiti veliku ulogu u svom pozorištu, a dobiti veliku ulogu u svom gradu, a dobiti veliku ulogu u onakvoj zemlji kakva je bila velika. Da se neko baš seti vas i da vas pozove, a nisu postojale ni casting agencije, niti su postojali menadžeri,
Prosto je postojao reditelj i producent koji su išli, gledali studente, pratili, tražili, preporučivali i prosto je postojao drugi vetar. Pa ni ti klanovi čini se nisu postojali. Bili su, prosto, kvalitet je morao da izađe. I sada, naravno, da ako imate dva podjednaka kvaliteta, da uzmete ono što će vam možda i prijatelj preporučiti i to je normalno. Ali nije postojao klan na uštrb kvaliteta. Da. Znači, ja sam sad malo dalje otišla od pitanja. Pitanje je bilo i odbijanja uloga, većeg broja odbijenih uloga. Karijera se pravi zbilja na odbijanim ulogama. Kao što vi ne pristajete da se zabavljate sa svakim momkom koji vam priđe, nego prosto kažete šta će mi ovo, ovo nije za mene, ovo nije to što ja želim. Ja želim drugačiju vezu drugačijeg muškarca. E tako i sa ulogama. Zašto biste igrali nešto što će da vam šteti? Samo radi popularnosti. Da li je to cena koja treba da se plati? I prosto moj moto je bio, ne želim da igram ništa što će ostaviti traga o meni koji će biti sumnjiv. U moje vreme su se odbijale reklame. U moje vreme su se odbijali neke jeftine komedije. Nemam ništa protiv komedije, ali se znalo šta je kvalitet i umetnost, a šta je puko zabavljanje. Promenila su se sada vremena. Sad su ljudi presrećni da dobiju da snime reklamu. Sad su ljudi presrećni da bilo ko se seti i pozove kakvo odbijanje, uopšte o tome ne razmišljaju. Sve se ubrzalo, nemaju strpljenja. Grabe plašeći se da će istrčati, ispasti iz voza koji ide. I bojim se da to vodi ka nečemu što će vas uništiti. Talenat je potrošljiva kategorija. Talenat uopšte nije konstantan. I vi, ako ga ne negujete, vi prosto ćete ga izgubiti. To je onaj Boži dah koji vam ili se da ili se ne da. Naravno, uz veliki rad. Međutim, opet, vremena su se, kažem, promenila i danas više. Moj princip i prilazak poslu jeste, dobro, ajmo bar ono, ne što će me voditi napred, što je bio moj princip ranije, nego ono što mi neće štetiti. Negde sam i ja malo moju oštricu istupila, ali prosto morate, jer imate iza sebe porodicu, jer imate iza sebe neke obaveze, jer više ne odgovarate samo za sebe, jer morate da odete da platite račun za struju, račun za ovo, ono i tako dalje. I onda morate i da pravite neki kompromisi. Ali postoji neki nivo ispod koga ne sme da se ide. Apsolutno ne sme da se ide. Pa i ako se bavite nečim što pripada lakšim žanrovima, ali to mora da ima određeni nivo ispod koga se ne ide. Kada govorimo o iskrenosti, u kojoj meri vas je iskrenost koštala? Dakle, kada ste rekli ono što mislite, a da nije bio momenat, kada ste rekli osobi koja nije umela ili mogla da čuje? Vrlo je opasno, u stvari, reći uvek ono što mislite. Možda je bolje nekada prećutati. Mislim da je najvažnije ne lagati. Nemojte da lažete sebe, niti da lažete nekoga koji je preko puta vas, ali naučila sam se da posle svake premijere ja priđem i čestitam. Čestitam na trudu. I zašto bi sve moralo da bude genijalno što se uradi? Čestitam zato što mislim da je to i stvar lepog vaspitanja. Da, da. A ono što mi se baš dopadne, ja onda od kuće okrenem telefon i pozovem koleginicu ili pošaljem poruku da mi se jako dopalo to što je radila. I negde možda već to moje kolege i znaju već kako funkcionišem. Znaju kako funkcionišem. To neko lažno, divno si ovo, ono, onda odeš sa strane i pričaš nešto drugo. To je prosto negde iznevera sebe. Ja ne želim da izneverim sebe. Mislim da je najvažnije prosto slediti sebe, slediti svoje biće, i ne lagati. Ali desi mi se da sedim u društvu kada čujem kako neko pored mene određenu osobu hvali nešto što je uradila. Ja ćutim.
Ne mislim tako, ali bolje čutati neću ni da se trošim u ubeđivanju, ej, to nije bilo tako, to nije dobro, to je ovako i onako. Prosto nema svrhe nekada trošiti energiju na neke stvari. Duboko mislim da svako zna šta je uradio. Duboko u sebi, onako, zglo. Ako ne zna, onda je to problem za neke druge ustanove, a ne za ove o kojima mi pričamo. Mislim da se o nekim životnim velikim stvarima mora čovek opredeljivati. I mora govoriti. Mora da govori ako nešto misli da nije dobro i da šteti mu, ili da šteti nekome, ili da vodi u propast, mora da kaže, to je obaveza mislećeg čoveka. Uostalom, moramo da prosto pripadamo trenutku i vremenu u kome živimo. I sam Brecht to kaže, ne možete da kažete da vas ne interesuje, recimo, iako to nije vrsta emisije koju vi vodite, da kažete ne interesuje me politika. Ne možete, zato što je politika sve. Politika je cena ovog soka. Politika je cena mog letovanja. Politika je da li ću dete moći da školujem u određenoj školi. Znači, to je politika. Nije politika samo ono što mnogi misle. Što se označava kao politika. Da, što se označava. Politika je život. Jer vaš kvalitet života zavisi od politike. I da imate pravo da kažete, da, to podržavam, da, to mi se ne sviđa. Prosto, eto, težimo tome. U tom smislu treba biti iskren. Jeste se vi pokajali što ste bili jedan period, jedan deo politike? Ja sam bila jedan period, jedan deo gradske vlasti. I kulturu. Samim tim sam imala velika ovlašćenja. Nisam pripadala političkoj strukturi koja mi je ukazala to poverenje i ja sam joj zahvalna što se to od mene nije tražilo. Ali, pošto sam ceo život kritikovala kakav odnos imaju prema kulturi, onog momenta kad su mi ponudili da izvoli pa reši, ja prosto stvar domaćeg vaspitanja je da nemate pravo da odbijete. Ako ste graktali tolike godine, sad izvoli pa probaj da uradiš. Ono što sam uvek znala da je moja osnovna vokacija gluma i da ću se uvek vratiti svome poslu. Znači da moja vokacija nije politika, iako je to, takve funkcije se dobijaju od stranaka i od političke opcije koja je na vlasti. Znači ako to znate, to je ona čuvena priča koju ja stalno pričam kad sam bila u Sarajevu, i kad sam došla za snimanje filma Mir iz Dunja i kad su mi rekli što si tako oslabila, ja kažem pa moram zbog snimanja filma. Majde Ljiljo, kaže, znaš ti onu poslovicu o Fati čiji je muž dobio da ide u diplomatiju? Pa joj kažu, Bona Fato, treba da oslabiš. A ona kaže, u Pariz joću i neću, ali valja meni kroz čašiju proći. E, tako sam ja uvijek znala, valja se meni vratiti u svoj esna. I razmišljati o tome šta se čini. Jeste. Pomenuli smo laskanje, komplimente. Svakom čoveku prija da čuje lepu reč. Kako se vi osjećate kada vas hvale i čijih se komplimenata bojite? Znate kako, tačno prepoznate vi ko je to, ko vam laska zato da bi prosto postigao i osvojio neki prostor vaš tu i sa određenim ciljem, a ko vam najiskrenije da kompliment neki. Zavisi ko i zavisi gde i zavisi kakav. Nažalost, nijedan čovjek nije imun na lepotu i na kompliment. I svi težimo da nudimo najlepše lice koje imamo, da ostavimo u najboljem svetlu što se tiče naše pojave i naravno da nam onda prija laskanje. Ali u početku imate ljudi kojima to ne prija pa kažu joj nemoj molim te. I godinama sam morala sebe da naučim da kažem hvala. I da prosto... Dakle, to je ta stidljivost glumačka koju ljudi mnogi ne razumeju da postoji. Da kažeš hvala. Međutim, uvijek se setim jedne velike glumice Rahele Ferrari koja je također rođena u Zemunu gde sam ja rođena i volim to da kažem nekako, ta neka pripadnost tom Zemunu postoji, da, koja je, kad joj priđete da date kompliment, ona vas je dovodila u takvu situaciju da vam više nikada nije palo na pamet da to uradite.
Šta je činila? Ona je govorila da i... Da i... I vi još više, i još više, i još više. I na kraju jedva izađete iz tog zagrljaja. Prosto je davala vam... I postanete malo sebi smešni zbog tog mišlja. Ne znate, znate, ono, krenete da se vadite, vadite iz situacije i dođete u... Zamenite situacije, dođete u kontru. I onda vidite da li je to iskreno ili ne. Jeste bili svesni lepote i raskoši koju ste posjedovali u filmu Sećaš li se Doli Bell kada ste se pojavili? Tada, u tom trenutku. Nisam. U moje vreme je... Nekako nije bilo baš poželjeno da glumice budu lepe, niti da muškarci budu prelepi. Stalno se govorilo kao jao, pa da malo pusti sad to, važno je nešto drugo. I prosto se trebalo je jako mnogo truda da vi dokažete da pored toga imate još nešto. Mislim, čista budalaština. Mesto da uživate u onome što vam je genetika i priroda dala. Danas više ne znate šta je genetika, a šta je posljedica onoga što je uradio jedan vešt hirurg. Da, nažalost, da. Da, ali dobro, vidite kad je u pitanju preterivanja, ali neke male korekcije, ok. Nisam bila preterano svesna. Verovatno sam bila svesna, ne bih bila ni nesigurna, nego bih bila mnogo, mnogo sigurnija. Danas imam običaj kad vidim to da kažem, o divno, vidjet će neki moji potomci da im baba nije bila za bacanje. Tako da, danas vidim to, evo, baš išla je ovih dana repriza serije Kraj dinastije Obrenović. Jedna moćna uloga i posle toliko vremena je pokazala i moćna serija i pokazalo se da je... da je vreme joj dalo podršku i da joj dalo kvalitet vreme. Što se retko događa, jer u stvari vreme je to sito šta je umetnost, a šta nije. Ali recimo, eto tu kad vidim, kažem, ja Bože, je li moguće da sam ja imala i struk, je li moguće da sam ja imala... Dobro, i doktorka iz boljeg života. Da. Tako da vidite nešto i vidite da je, ali ja sam se jedna iz petnih žila trudila da pokažem tu, da je ona, da je to jedan veliki glumački zadatak i bez skromnosti uspela u tom. Da, da. Jesu li vas tako i na akademiji učili? Dakle, jesu li i profesori, odnosno profesor bio tako strog i, dakle, zanemarivali taj spoljašnji deo i unutar nje, kako da kažem, stavljena? Jesam imala fantastičnog profesora koji je iznedrio mnoge odlične generacije. Ako vam kažem da je u mojoj klasi bio i Mima Karadžić i Mira Karanović i Merima Isjaković i ja, i svi različiti, totalno različiti. To samo govori o umeću Milenka Maričića, moga profesora, kao pedagoga. Da razvije u svima nama individualnost, a ne da nas navuče da svi ličimo jedni na druge, ili još što se gore događa, da studenti počinju da liče na svoje profesore. Ali on je bio vrhunski reditelj i vrhunski pedagog. Jedan izuzetno bogat čovjek i raskošan čovjek. Nije se obazirao na izgled i sve to. Ja se sećam samo kad sam diplomirala svi smo ulazili kod njega po ocenu i po neki mali savjet i on je rekao, ja nemam ništa da ti kažem, ja samo hoću da ti kažem da moraš non stop da radiš, ne smeš da ne radiš. Ti si osoba koja ne smeš da ne radiš. Ja sam to zapamtila. I kad nemam posla od institucije u kojoj sam, konkretno moga pozorišta, ja oformim ekipu, zovnem reditelja, uradim projekat, uradim predstavu i ja sam uvek u glumačkom treningu. Da. Ono što je još važno da istaknemo, čini mi se da ne zna auditorijum, jeste da ste sa tako malo godina bili izuzetno hrabri, pa napustili drugu godinu tehnologije i otišli put glume. Dakle, jedna od misija ove emisije jeste da neke mlade ljude navedemo kroz priče ostvarenih da krenu put svog srca. Šta je vas vuklo?
Pa to je ono što kažem, čovjek mora da bude iskren prema sebi i da kaže da, ja ovo hoću da radim ceo život ili ja ovo neću. Ja sam u jednom momentu shvatila da mi je hobi nešto što više volim od onoga što će mi biti pravi posao. Hemija je božanstvena, ja hemiju i dan danas volim, ali ona meni nije davala toliko kreativnog prostora koliko je meni trebalo i shvatila sam da mnogo više volim glumački poziv i rešila sam da napravim rez na strahotu mojih roditelja, jer je to značilo ponovo još 4 godine da me izdržavaju i da me podrže u školovanju. Ali brzo ste počeli da radite. Brzo sam počela da radim, već na drugoj godini. Pa kada sam ponovo izgubila godinu studija na fakultetu, ali to sam uradila opet svesno, jer sam bila u klasi profesora sa kojim nisam bila zadovoljna. Shvatila sam da moja nesigurnost i dalje postoji, strah stravičan, da mi se koči vilica. Ali to je velika introspekcija za mladog čovjeka, da shvati da taj profesor njemu čini loše. Prosto to nije, on meni ne prija. Mi nismo, verovatno nisam nije njemu prijala kao profesor, kao student. Shvatila sam da mi se koči vilica, da sam neoslobođena, da imam strah. Da mi se suši grlo kad treba da izađem na scenu, da drhtim, tresem se. I onda sam se snimao jedan divan film Boško Buha, veliki reditelj Branko Bauer i veliki producent, hollywoodski sada producent, Branko Lusti. I oni su me pozvali i rekli, dobila si ulogu na probnom snimanju, problem je što ti moraš da budeš 3 mjeseca van škole. Ja sam istog momenta prihvatila. Samo da bih napustila tu klasu tog profesora i otišla kod profesora Milenka Maričića. Njemu nije bilo lako. Dakle, to je moguće, to recimo nisam znala da se može promijeniti klasa. Da, može, ali nije bilo lako u početku jer ja nisam bila njegov izbor. Ja sam izbor bila mog prethodnog profesora. Imala sam veliku podršku njegovog asistenta, velikog glumca Bore Stjepanovića, koji mi je pomogao da prosto prebrodim to svo neznanje s kojim sam ja došla i uspela sam na 3. godini da kod tog mog profesora dobijem 10-ku, posle 4. završeni studija da budem đak generacije sa velikom ocenom, opet 10-kom. A na 1. godini sam imala 8-icu kod onog profesora. Tako da je najvažnije da budete iskreni prema sebi i da shvatite šta su 2 godine u odnosu na ceo život. Šta je posle opet 1 godina u odnosu na ceo život? Ako ćete ostati sa rupama, ako ćete protrčati kroz neko znanje bez ikakvog traga na vam. Da. I postoji još jedan, meni vrlo interesantan moment iskrenosti prema sebi, čitajući momente vašeg života, kada su vas pozvali da odete u inostranstvo, da gradite karijeru, opet jedna prekretnica, da ili ne, i onda kao da Bog umeša svoje prste, vi ostanete trudni. I nekako, verujem da je i to bio veliki motiv da se ipak ostane ovdje. Jeste, da. To je bilo posle filma, sjećaš li se Dolly Bell, kultnog filma, velikog filma našeg stvarno velikog i svetskog reditelja Emira Kusturice. Posle tog filma meni je stigla ponuda iz Londona na Sutjeska film, producentsku kuću koja je snimala film, da se javim, da mi šalju ugovor na 3 godine. Našli su me posle nešto, jedva su me i našli dok nije tad bilo ni mobilnih telefona, ništa. I ja sam pogledala taj ugovor i mislim, to je bilo ono da budete ptica u zlatnom kavezu. Kako vozite, da li smete da vozite bicikl, koliko puta smete da dolazite u zemlju odakle ste otišli, koja kilaža, kakav izgled, kakav styling, šta, kako, na 3 godine. I onda sam rekla, aha, ok, šta ako uspem? Šta se događa sa životom? Jer moj moto je negde da je mnogo teže u životu nositi uspeh nego neuspeh. Ljudi često u uspehu... Imaju strah od uspeha. Apsolutno. I drugo, pitanje je koliko ste slobodni također u uspehu. Koliko ste vi samo deo jedne mašine koja radi iza vas
i koliko vi sami odlučujete. I to je ono što sam govorila o ptici u zlatnom kavezu. I nije slučajno što vidite da postoje leči ih od ovisnosti ove, ovisnosti one i tako dalje, od nekih napada, panike, ovog onog. Traži se beg, duša traži izlaz. Traži duša svoj smiraj. Jer je duša je tako nežna i tako krhka. I ako je ne pazite i ne negujete i ne čuvate, tu popravke nema. I bila sam ja u dilemi. Znate, kad vam nude, otvara se nešto, snimate A-produkciju, božanstveno sve. I onda sam shvatila da sam ostala trudna i rekla sam, a ne, pa ovo je znak da ja treba ovdje da ostanem. I ja se nisam pokajala što sam ostala. Nekad mi je bilo žao što se neke stvari događaju u kojima sam ja, prosto u kojima ja živim. Ali se nisam pokajala jer nekako mislim da je moj život, kad ga sada pogledam, ja sam apsolutno s njim zadovoljna. Ja nemam velikih problema. Kad pogledate, provela sam život uz čoveka koga volim, imam potomstvo koje volim, Bog mi je dao da postoji taj genetski produžetak, negde mirno spavam, zadovoljna sam i u krajem slučaju ne zvuči kao laž jer se nezadovoljstvo na čoveku vidi i to se ne može sakriti. Kao što se ne može sakriti kašalj, kao što se ljubav ne može sakriti i niz nekih drugih stvari. Ima stvari koje bih ja sutra promenila, ali ja vam govorim o mom nekom ličnom dubokom, ja sam zadovoljna. Kad stavite u odnosu na tas pozitivno, negativno, još uvijek je pozitivno teže. Ali svi prolazimo kroz različite životne izazove i teške situacije i one manje teške. Kako ste sebi pomagali? Šta ste sebi govorili? Kako ste sebe podizali u nekim momentima kada vam se činilo da izlaza možda nema? Pa život je takav. Sazdan od lepih i ružnih dešavanja. Ili što bi rekao moj suprug, od crvenih i crnih datuma, kao u crkvenom kalendaru što postoji. Mislim da je jako važno da imate utočište u porodici i da imate posao koji volite. I da jedno drugo pomažu. I kada vam ovde stane, imate gde svoju oazu gde da se ušuškate. I kada vam je kriza, a neminovno je da u životu ima kriza, čovjek ima sam sa sobom krize, a ne da ima u nekom zajedničkom putu kojim ide, da tada imate utočište i u poslu kojim se bavite. To je prosto jedna celina. I negde mi je to pomagalo. I pomagalo mi je stvarno ta neka autosugestija koju ja imam. To je važno. Neki dan sam baš pričala sa svojim jednim prijateljem i kaže, jo, znaš kako mi je bilo, tako mi je bilo neprijedno kad sam ušao u magnetnu rezonancu da snimam. Ja kažem, znam, ali reko, bilo i meni, ja isto, svi to negde prođemo. Ali reko, znaš šta, ja sam onda razmišljala ovako, aha, kad odem sad na more, pa ću to da radim, pa ću to da radim. Ja sam prosto bavila se u svojoj glavi sa mislima. Nekim lepim stvarima. Lepim stvarima da otaram tu paniku koja bi mogla da se desi, ako o njoj, ako razmišljam o tome kako sam zatvorena u neku cev. Da. Nije prijatno i normalno je da osjećate strah. Strah je normalan. Samo je bitno da ga pobedite, da se ne prepustite. E tako i u životu. Da znate, kažete, ma šta ovo bre? Pa pogledaj kako je ovo strašno i ovo i ovo. Zbog ovog da se nerviram, pa ne pada mi na pamet. Da se nerviram zbog toga što moj, recimo, direktor drame mi 7. godinu ne nudi novu ulogu. Ma uopšte me ne interesuje. Ja kad izađem sa velikom dramom, igrala sam je sinoć, i kad dobijem onaj pljusak od aplauza, taj gospodin koji mene onemogućava da radim, to nikad neće doživjeti. Nikada neće doživjeti. Ja prosto neću o njemu da razmišljam. Sad sam navela samo kao primer. Neću da razmišljam o njemu jer je... Neću da mi kvari onaj aplauz koji sam sinoć dobila. Ma neću život da mi kvari. Ne želim da puštam krv pred ajkulama koje su u blizini. Da, da.
S druge strane, dakle, lepi momenti nam još više ulepšavaju život i oni neko vreme traju, pa onda, kako kažete, dakle, usponi i padovi. Šta je ono što vas raduje u jednom danu? Pa vi možete uvek naći radost i uvek morate da budete svesni realnosti u kojoj živite. Ne možete gurati glavu u pesak, kao noj. Ali naći ćete radost. Evo recimo, neko veče sam gledala jednu gospođu koja ima 90 godina i koja peva. Božanstveno peva. Sedela se žena koja ima 60 godina i koja su u depresiji i ne izlazi iz kuće. I videla tu ženu koja se raduje životu. Jako sam rekla, šta se ti nerviraš oko nekih budalaština? Sutra ćeš lepo da ustaneš, da se našminkaš, da se doteraš i da kreneš u život. Jer stvarno moraš, znači moraš da nađeš, da se raduje životu. Znači, eto, meni je prisustvo te žene u jednoj emisiji pružilo mi radost. Ja sam nju primetila. Vi možete ići ulicom i videti prljav grad, videti polomljenu klupu u parku, videti grafit iscrtan na zgradi. Ali možete videti dvoje ljudi koji se drže za ruke i koji su srećni. Znači, pitanje vašeg izbora je da li ćete da se skrećete pažnju na lepe stvari, svesni, opet kažem, trenutka u kome ste, ali da kažete, ali vidi kako je lepo ono. Vidi kako je lepo ovaj rascvetani cvet na ovoj osušenoj njivi. Ali on je lep, on se bori za život. On postoji i on jeste stvarnost i realnost. Ovo sada nije neko filozofiranje, šta je znam, ali jeste život. Jeste. Jeste život. I način da on bude lepši i bolji. Da trajete, jer suština i života je kao i u glumi. Da trajete. Da idete i da radite sve u svoje vreme. Znači, kad se prave problemi i skandali, da ih pravite kad ste mladi. Kad treba da se zabavljate, da se zabavljate. Kad treba da putujete, da putujete. Kad treba da sedite sa prijateljima i da pričate, da sedite i da pričate. Ja sam sada u jednom divnom dobu. Nikad lepšem. I svako koje dolazi će biti ono koje je za mene najlepše. Jer svako koje dolazi posle toga je manje lepo od ovog sada. I što bi rekla moja prijateljica Cici Dimić, u jednom udobnom dobu, s obzirom na zrelosti i na godine. Ali divno doba, zašto? Zato što ne postoje oni glupi hormoni koji vas maltretiraju. Sve je nekako smirenije. Da, da, da. A to me podsjetio jedan moj prijatelj koga sam srela, koji je došao iz inostranstva, i ja kažem, zdravo, nismo se dugo videli, kako se, on kaže, odlično, Ljilja. Sedim, pijem kafu, gledam divne, lepe žene. Nigde nema lepe žene, kaže, kao kod nas. A hormoni mene maltretiraju. I to je tačno. Da, kaže, ima i onaj odgovor, kako si nikad bolje. Da, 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 da. Sa druge strane, kako da kažem, pozorišni svet ima i taj moment zavidnosti i ogovaranja i davanja, nedavanja uloga. I licemerija, jako. Tako, da, da. A sa druge strane, postoji ta neka mala porodica ili malo veća porodica, pa kada vi igrate veliku dramu i ansambl predstava i pratite te mlade ljude koji odrastaju, puno vam srce, i možete nekome i da se požalite. U kojoj meri su kolege tu, dakle, i vama pomagale, i u kojoj meri zapravo, dakle, ukoliko se bavite istim poslom i delite, pa isti hleb, ne delite isti hleb, ali isti prostor, može postojati pravo prijateljstvo? Može da postoji, ali ne uvek i kod svakoga. Ja nikad ne mogu zaboraviti, recimo, pomoć Cece Bojković u jednoj predstavi koju mi je pružila. Ceca je bila već u Narodnom pozorištu. Ja sam bila honorarni saradnik. Imala sam problem sa jednom scenom koju nikako nisam mogla da rešim. Ceca je malo starija od mene i imala je veće iskustvo od mene. I nikad neću zaboraviti. Kad mi je prišla i rekla,
e, vidim da ti tu nešto smeta, uradi to možda ovako. I stvarno mi potpuno otvorila ulogu. Imala sam veliku podršku i u Velikoj Ružici Sokić. I sa njom sam umela da pričam i o poslu i o ulogama i da je zovem da me odgleda kad imam probleme i tako dalje. Mada često u stvari se oslanjam na sebe i samo ako baš imam veliki problem, onda nekom kažem dođi, molim te da vidiš, nešto sam se upetljala, jer to se događa. Bitno je da imate ljude kojima verujete. To ne moraju biti ni prijatelji. To mogu da budu kolege koji su iskreni i kojima verujete. U našem poslu ima jako puno licemerija. Ima jako puno, uopšte je vreme takvo, nekako kvarljivo vreme. Vreme lažnog izgleda i lažnih diploma. I onda je normalno da postoji i lažnih odnosa. I lažnog prijateljstva, u stvari, nekako kao da se izgubila empatija i samim tim novac je postao ikona pred kojom se svi mole. Samoljublje raste, samoživost raste. I vi samo gledate profiterstvo. Znači, opasno vreme u kome nimalo nije lako biti mlad. Jako je teško mladim ljudima jer su zbunjeni. A opet, još uvek postoji ta tananost duše koja mora da se neguje, a negde su oni potpuno razvaljene osobe. E, s te strane, znači, morate odabrati jednog, dva kome ćete verovati. I oni koji će vam sami dobronamerno dolaziti da kažu neke sugestije, ali da budete oprezni, one ne moraju da budu tačne. One su i iskrene možda, ali nisu tačne. Da. Šta smatrate najvažnijim stvarima koje ste sebi zacrtali i naučili, Kalino? Dakle, kroz odrastanje, kroz život. Dakle, ti saveti za život, ne za glumu. Ja inače mislim da bome, da, mislim, za glumu me ne bi ni slušala, verovatno. Ako vam kažem da sam svaku njenu ulogu odgledala na premijeri, a neke premijere još nisam stigla da vidim, onda vam je sve jasno. I to je normalno, jer nije lako nositi teret realizovanog roditelja. To je mnogo teško, prosto morate da budete jako jaki da vas to ne polomi. Ono, nema tu mnogo filozofije. Vi ako pogledate svaka vera, bilo koja filozofija, govorimo o veri kao filozofiji, svodi se na isto. Da ne učiniš nikad nekome nešto nažao što nećeš sebi, da pomogneš u nevolji drugome i tako dalje i tako dalje. Ja znam neke naše te zapovesti, a ljudi koji pripadaju muhamedanstvu ili koji pripadaju judizmu... Ali kada se pogleda u suštini je sve od iste osnove. Sve je isto. Učete da budeš čovjek. Tako je. Da budeš čovjek. Ono što jeste, i na čemu sam ja stalno insistirala i govorila, to je uradi ono što ti hoćeš, a ne što neko hoće. Ono što ti hoćeš, iza čega ti stojiš. I uzdignute glave sutra, iako si pogrešila, imaš da prođeš tim putem. Normalno je grešiti. Ne namerno, nego iz neznanja ili iz neiskustva, jel'i? Ali je najvažnije da poštuješ sebe, svoju dušu, svoje biće, svoju misao i da uradiš ono što ti hoćeš. Da ne budeš instrument u tuđim rukama. Da. Imaju mnogi sličnosti Vidosava i Ljiljana. Da. Ne znam ko je na koga traga ostavio, ali jeste. Šta zamerate sebi? U kojoj meri ste samokritični? Danas. Da vam kažem nešto, ja retko hoću da pričam javno o svojim manama ili o svojim slabim tačkama. Ja imam običaj da se koristim onim što je Mira Trajilović govorila, ima ko će, ne moramo mi sami. Ali možda negde što, bez obzira na to što me neko možda i povredi sve,
ja opet negde onako kao, a to je budalaština što činim, kažem, ali meni žao tog čoveka, ja opet bih mu možda... Ali to je oproštaj, to je oprost. Ma, oproštaj je otpuštanje čoveka. A nije oprost ponovo ulaziti u isti problem. To nije oprost, to je glupost. Oproštaj je da pustiš čoveka, da je slobodan. Da ga ne opterećuješ, ali nećeš ni ti više ulaziti u slične probleme. Ali ako ti ponovo kažeš jao, jeli daj da pomognemo, onda to nešto nije u redu. Znači ja se borim protiv te svoje osobine kod sebe. Je li to izrazita emotivnost sa druge strane? A ne znam šta je, moguće neke traume iz detinjstva. O čemu danas maštate? Šta su danas snovi? Rekli smo, dakle, snovi ne prestaju i sanjamo i dalje. Čovjek mora da se nada. Zato što dok se postoji nada, dotle je on živ i dotle postoji. Ima jedna divna knjiga koju ja obožavam i koja je moja omiljena knjiga Žoze Saramaga, Sedam sunaca i Sedam mesečina, koja upravo govori o tome da čovjek mora da ima nadu i da ima volju. Kad nemate volje, to znači da nemate puls i da ste mrtvi, odnosno da ste u predvorju onoga što se zove smrt. Volim da maštam. Da li maštam o tome kako ću, ne znam šta, sebi pokloniti i učiniti sebi lepši dan, ili maštam o tome kako ću sa moje dve divne prijateljice koje obožavam ići na letovanje na Sardiniji odakle su one, ili maštam o tome kako ću sa mojim suprugom provesti također neki lep izlet ili lepe trenutke i lepo vreme ili sa svojom unukom, ali mora čovjek da mašta i da se nada i da želi i da živi i za to što će biti, ali i za ovaj trenutak sad. A maštanje o ulogama? Ja o ulogama puno ne maštam. Zato što mislim da svaka uloga nađe svoga glumca. Postojala je jedna uloga koju sam javno izrekla da bih voljela da igram Jovanku Broz, ali se desilo da je pripala drugoj mojoj koleginici, odličnoj glumici, i da što je ta uloga meni nije pripadala. Ali će se desiti neka druga. Odigrala sam i Kraljicu Dragu i Milunku Savić i govorim o tim baš onako ženama koje su postojale i koje su intrigantne. I desit će se još neke uloge polako. Ono što mi pripada, to će se desiti. Pa i to može biti jedan od savjeta. Dakle, ono što nam pripada, desit će nam se u životu. Naravno, naravno. Moja prijateljica sa kojom radim dosta predstava, Vesna Stanković, koja je, s njom sad igram i Sokini Bosina, i jednu novu predstavu radimo Nušića, jednog božanstvenog. To su njegovi zapisi iz zatvora. Biće baš onako zanimljivo. Ona jednoj devojici koja kaže, pa ja nikako da nađem čoveka, pa ja bi tako želela ovakvog pa onakvog čoveka. A Vesna je gleda i kaže ovako, šta imaš da želiš ovakvog ili onakvog? Ti treba da kažeš neka dođe onaj moj, jer tvoj nije moj, kaže. E tako i ovo, neka dođe ona moja uloga i ja ću biti srećna. Divno. Postoji u ovoj emisiji stalni segment svaki, a on je sačinjen tako što ja započinjem rečenice, a vi ih svojim asocijacijama završavate. Kao na primer, pa tako, asocijacije ili pak neko reče da je i Freud umešan, ne znam, ja sam posjećanju stvarala gluma. Ja uvijek imam tremu, kad su takve stvari, da, ali nema veze. Da vidimo, ići će dobro. Gluma je? Gluma je život. Glumiti sebi ili sebe znači šta? Pa to je jako teško, glumiti sebi. A glumiti sebe znači nuditi svoje najlepše lice i sakriti sve ono što znate da je problematično vam. Slobodan je onaj ko? Slobodan je onaj ko sam odlučuje duboko o sebi. I mislim da je sloboda najvažnija za svakog čoveka. Nije slobodan onaj koji je sam, nego onaj koji ume da bude svoj u vezi, u društvu, u prijateljstvu. Sjajno.
Kompromise nikada ne treba praviti. U kojim situacijama, sa kim, čim? Ne treba ih praviti kada izneverite neke svoje osnovne postulate. Možete ih praviti kada je u pitanju viši cilj da prebrodite određenu krizu i morate nekada praviti u odnosu na kvalitetnu osobu. Ali inače ne treba da je pravite, jer jedan kompromis budi drugi, treći, četvrti i vi se pogubite i vi više niste original, vi ste lažnjak. Rekli smo da je lepo pohvaliti sebe. Moja najveća vrlina je? Moja najveća vrlina je što mi ulivam ljudima poverenje da mi se otvaraju. I bolji ljudi možemo biti ako? Ako ne lažemo i ako nismo bahati. Hvala puno, Ljiljana, na ovom razgovoru. Evo, dakle, pominjali smo kraljicu Dragu, a ovo su neki zapisi o kraljici Nataliji i vodič kroz ljubavnu istoriju Beograda. Moj poklon vama, kao uspomena, dakle, na ovu emisiju, na ovaj razgovor uz podršku izdavačke kuće Laguna, a verujem da Beograđanka Zemunka i, dakle, vaše uloge koje ste tumačili će naći svakako sponu sa ovim knjigama. Hvala vam na poklonu, baš zato što retko se danas dobije knjige. Da. Da, uglavnom dobijete kreme, šminke, eyelinere i ostalo, a ovo je pravo zadovoljstvo što sam dobila od vas. I da malo čitamo više svi, da to preporučimo. Jeste, jeste, kako da ne, to učim Mionu, a uči je i mama. Divno. Hvala vam i hvala vama, poštovani gledalci. Čuli ste, bili smo iskreni, trudili smo se, a možda bi današnji i večerašnji savjet bio, dakle, kada već završimo ovu priču sa knjigama, da vi potražite koju ćete knjigu pročitati ove nedelje, da razmislite šta biste mogli iskreno da kažete sebi, eventualno da promenite i da pozovete neku dragu osobu koju dugo niste čuli, da joj kažete neku lepu stvar. Prijatno veče, vidimo se naredne nedelje u nekoj novoj, iskrenoj, drugačijoj priči.